I obećavamo, obećavamo. Ne nadamo se, ne nadamo se, nego obećavamo da ćemo se vratiti u što skorije vreme ovde sa vama, sa još više ljudi. Posle Wimbledona! I naravno, naravno, moram da se zahvalim, naravno, vladi Srbije i gradu Beogradu što su nam omogućili ovaj, da održimo ovu veliku svečanost i veliko slavlje. Hvala vam puno i budite uz nas, jer ćemo vam... Doći ćemo sa još mnogo pehara i siguran sam da ćemo doneti... Ana je bila na korak od tog velikog Grand Slam trofeja, ali sam siguran u narednih godinu dana i dve godine neko od nas troje će ovde doneti Grand Slam titulu. I vi sa nama. I vidimo se posle Wimbledona. Živeli mi, živali mi, deco. Živela Srbija! Mariju Šerifović. Ljudi, ne mogu da vam opišem koliko smo vam zahvalni što ste došli danas zbog nas. Ostali bi celu noć sa vama.
Vidimo se posle Wimbledona ovde u još većem broju sa još više titula. Hvala vam puno. Volimo vas, Srbijo! Brzo kodlanom od lan, ko razum da kupim, jer stvarnosti ne primećujem, još uvek te ljubim, još uvek ti slepo verujem, ko luda ne znam kuda, ljubavi se nove bojim, a dane žive rane, više ne brojim. Način predstavljam u svetu. Vidim u očima tog sveta poštovanje i divljenje prema nama. Presrećna sam što sam večera sa vama i što mogu da podelim ove uspehe zajedno sa našim teniserima, jer smo stvarno ostvarili neverovatan uspeh i nadam se da ćemo nastaviti ovako i hvala svima vama koji nas podržavate. Preko malih ekrana i što navijate za nas, jer nam puno znači. Volim ja vas! Hvala svima!